Zeleno-beli bruse formu na Zlatiboru i pripremaju se za nove izazove u Superligi Srbije. Golman Preković i vezni igrač Dimitrijević očekuju dobre rezultate u sezoni 2020-2021. Atmosfera u ekipi je odlična, a klub je dobro organizovan, tako da igrači nemaju problema da se maksimalno posvete treningu. Tu sam već 2,5 godine pune, tako da imam jako lep utisak u klubu, što i govori vreme koliko sam tu, tako da ako mi nešto ne bi odgovaralo, ne bi bio tu više. Tako da za sada sam jako zadovoljan što se tiče cele organizacije kluba, ljudi u klubu, atmosfera je uvek dobra, što meni jako odgovara i prija, tako da što se generalno cele organizacije, mislim da smo jedan jako organizovan klub gde momci mogu da na miru treniraju i da uživaju u tome što rade. Pa pre svega na ličnom planu najbitnije mi je da posle povrede koje sam imao da se vratim u tim. Vratio sam se pred kraj prošle sezone, sad sam potpuno zdrav i očekujem da pomognem ekipi maksimalno koliko god bude to bilo moguće. Što se tiče nekog našeg timskog, klubskog cilja jeste da se nađemo u gornjem delu tabele, što smo na kraju negde igrama možda i zaslužili, rezultatski nismo, ali mislim da je to nešto čemu ćemo da težimo i nadam se da ćemo uspeti u tome. Posle priprema, ekspedicija fudbalskog kluba Inđija se vraća sa Zlatibora i nastavljaju sa treninzima na glavnom i pomoćnom terenu gradskog stadiona.